Poštovana publiko, čast i zadovoljstvo imam da otvorim ovo veče, a razlog našeg okupljanja je zaista veličanstven, jer se radi o jednom projektu koji prvi put, u kojem svi mi ovde prisutni, i naravno mnogi i daleko više oni koji nisu ovde prisutni, mogu njemu aktivno da učestvuju. Aktivno da učestvuju tako što će ovu knjigu moći da prezentuju, da elektronskim putem dostave svojim prijateljima. Knjiga i ovaj CD sadrže obilje dokumenata. Knjiga je prevedena za 209 zemalja, za raznorazna jezička područja i zahvaljujući istini koja su ova dva, što bi stari Crnogorci rekli, Đetića, inače Kućevići i Odžakovići, Đurović i Petruši, sakupili, imali profesionalnu čast da svoja znanja i dokumenta do kojih su došli obrade i učine svima nama ih dostupnim. Ja zaista bih samo jednu rečenicu još povodom projekta o kojem je reč izgovorio, a to je da je svojevremeno predsednik Sjedinjenih Američkih Država George Bush 2001. godine terorističku organizaciju Oslobodilačku vojsku Kosova, kako se zove, pod navodnicima, proglasio terorističkom organizacijom. Kao što znate, danas njeni predvodnici su politički čelnici samozvane države Kosovo, to jest, kako mi kažemo, Kosovo i Metohije. Ja zaista vas molim da učinite sve što možete da ova dokumenta prosledite dalje. Kao ono što su nekada bili dobri običaji, da se kad se pravi svadba pa se zvanice okupljaju i zovu, svako od nas ima 50-ak prijatelja kojima može ova dokumenta staviti na uvid, a u pitanju su dokumenta koja su pretežno dokumenta NATO pakta, Organizacije Ujedinjenih nacija, Briselska dokumenta i drugih organizacija i međunarodnih zajednica. Jednom rečju, ako se svako od nas ovde ponaosob večeras potrudi, ovaj dokumenat već sutra će biti dat na raspolaganje na više hiljada adresa. Siguran sam da će autori i ostali ovde prisutna gospoda, koje ne treba predstavljati, svima su poznati. Ja ću samo iskoristiti ovu čast koju su mi ukazali autori, da otvorim ovo veče, da pozdravim dva najstarija ispred porodica Đurović i Petrušić. Naime, strika Đura, Jugoslavovog strica, kao najstarijeg među nama, a Stevan je ovde od Đurovića, koliko vidim, najstariji. Za ovim stolom posebno mi je zadovoljstvo da pozdravim najmlađeg, Teša Tešanovića. To je mladić koji zaista zaslužuje poštovanje, jer je, kao što su i autori učinili sve da dokumenta o kojima je reč, svi sagledamo, upoznamo i jednom reču da možemo, da nam niko istinu ne prezentuje, već da sami do nje možemo doći na osnovu faksimila dokumenta koji su u njoj sadržani. Tako i ovaj mladi gospodin je učinio sve da svoju generaciju, znači naše naslednike, na neki način objedini na ideji čojstva, junaštva i ponosa roda svoga. Ja više ne bih hteo da govorim, osim da i ostalim prisutnim se zahvalim, svakako od njih će, počeo od autora, pa preko doktora Dunđera, Marića, koga svi znamo, Dejana Lučića, jednog od najplodnijih i najumnijih srpskih pisaca. Ja bih samo jednu rečenicu još izgovorio. Generacija kojoj ja pripadam, a doduše i najstariji sam među vama, smo na neki način bili grešnici i doprineli stanju u kome se nalazimo. Svi grešnici imaju pravo i da budu pokajnici. Zahvaljujući ovim mladim ljudima, kao što je Teša Tešanović, mislim da je naš narod ponovo na putu da dostigne nekakve slave svojih predaka.
Hvala vam i molim da se nastavi druženje povodom ovog projekta sa još jedan put ponovljenom molbom. Učinite sve da istina i samo istina o nama i dešavanjima ne samo na Kosmetu dopre u sve krajeve sveta. Hvala vam na pažnji. Želim da vas pozdravim sve u pogledu Dušana, Milomira, Dejana, Mišu, Tešu i sve vas koji ste došli prisutni i da se zahvalim Stevanu, mom ratnom drugu, što danas radimo to što radimo. Između ostalog, želim posebno da zahvalim Dušanu koji nekoliko puta mi je pomogao da uspem da prevaziđem neke probleme koje teško bi prevazišao, da ljudi slični njemu, odnosno Milomiru, Dejanu, Miši pogotovo, ne bi ih preživio, možda bi danas bio u zatvoru. A vama, generale, posebno se zahvaljujem što ste došli večeras da budete naš gost. Hvala vam puno. Takođe Milutinu i svim ostalim ljudima. Reću vam, ja sam došao do dokumenata NATO pakta, UNIKA i svih ostalih organizacija na Kosovu, koje eksplicitno dokumentuju u zadnjih 17 godina šta se dešavalo na Kosovu. Znači, prvi put nemamo ni jedan srpski dokument i ta dokumenta je Stevan Đurović i Jugoslav Petrović složili u jednu knjigu, dali naznake o čemu se radi, ali prvi put sada te knjige su urađene za sve zemlje sveta na engleskom jeziku, 196 knjiga, i za sve institucije sveta. Isto tako smo uradili knjigu na nemačkom jeziku, arapskom, norveškom, šiptarskom, makedonskom, odnosno srpskom, ćirilici i latinici. Da bi mogao to da vam pokaže malo bliže šta ta knjiga nosi i šta radi, znači nećemo se baviti knjigom, ja ću tehnički vam reći, evo možete da vidite, da sva dokumenta obrađivana, pregledi organizacija, partija, osoba označena na Kosmetu, odnosno Kosovo i Metohiji, izvor je NATO, kvor dokumenta klasifikovana kao vojna tajna ili strogo poverljivo. O čemu se dalje radi? Radi se o vrsnim teroristima koji su poznati svim organizacijama, između ostalo i UNIKU, i kvoru, NATO-u i tako dalje i tako dalje. Možete videti da kroz dokumenta koje ću vam sad prezentovati, ti ljudi predstavljaju opštu opasnost kako po Evropu i tako po svet. Radi se o Ekremu Avdiji, jednom od glavnih organizatora ISIS-a i pokretu ljudi koji odlazi svuda po svetu da organizuje ljude koji će se boriti protiv Evrope. Evo ovde možete videti Kastrati Duku, koji je jedan od glavnih organizatora svih terorističkih akcija koje su se desile u Francuskoj. I tako dalje, ovde se nalaze sva njihova dokumenta u Albaniji, u Preševu, Bujanovcu i Medveđi, gde su NATO snage još 1999. godine na 2000. godinu znali apsolutno kako se koji čovek zove i kome pripada. Prvi put u našem radu mi smo osvetili 218.000 Albanaca koji su nosili oružje i činili zločine na teritoriji Kosova i Metohije. Prvi put možemo da pokažemo da 21.000 tih Albanaca radi u međunarodnim institucijama, odnosno takozvanom KPS-u i tako dalje, i prvi put možemo da dokumentujemo da ti ljudi danas, evo ovde možete videti, radi se o francuskoj žandarmeriji, koja je svoja tajna dokumenta prosledila i da ti ljudi danas stoje skriveni na Kosovu i da ih niko ne kapsi. Imate izvore NATO-a i Hvora zajedničkih, gde oni kažu da ljudi koji danas žive na Kosovu i predstavljaju vladu Kosova, predstavljaju jednu organizovanu kriminalnu grupu, ne grupu, organizaciju. Znači, ne radi se o nikakvim izvorima Republike Srbije, nego radi se o izvorima najmoćnijih sila na svetu, koje su potrošile u 17 godina 3,5 milijarde eura, i ta dokumenta danas su dostupna građanima Republike Srbije, i zato želim da ova dokumenta jednim klikom budu prosleđena čitavom svetu i da deca od 7 do 15, 20 godina shvate da mogu da budu borci i da jednim klikom mogu da pomognu Srbiji i da prvi put u životu sa knjigama koje su prevedene za sve zemlje sveta i ovim dokumentima dokumentuju da se radi o jednoj kriminalnoj terorističkoj organizaciji. Ali da nesreća bude još teža i veća. Svevremeno sam bio optužen navodno da sam ubio dva albanska ratna zarobljenika, i lekar koji je radio njihovu obdukciju zove se Jose Pablo Bajrabar, čovek koji danas radi u Kataloniji,
koji je sa svojih preko 1000 svojih sledbenika učestvovao u ratnim dešavanjima na Kosovu. I to će u skorije vreme dokumentovati. I taj čovek je falsifikovao dokumenta, iako čovek za koga me terete je umru u Albaniji, a dovežen u Batajnicu posle rata 2000. godine. I takvih ljudi imate koliko god hoćete, isto tako Katalonci su preko 1000 njihovih boraca učestvovali u Hrvatskoj. Danas Albanija i Kosovo predstavlja srce sistema za rušenje Evrope, odnosno podizanje borbene gotovosti u Italiji, Francuskoj i Španiji. Znači, Katalonija, Korzika i Lombardija se danas njihovi teroristi, odnosno njihovi ljudi se obučavaju na teritoriji Albanije u onim istim logorima gde su slali ljude prema nama. Da bi mogli bolje da me shvatite i razumete, evo sad ću vam prezentovati konkretna dokumenta koja se tiču, znači pod brojem 1 imate šiptarska dokumenta, radi se o organizovanoj kriminalnoj grupi, službe koje su radile ovo, radi se o Šveđanima, Fincima i Austrijancima. U dokumentima koja eksplicitno dokumentuju gde, na kojoj teritoriji, kad i kako se pojavljuju njihove jedinice, kako vrše zlodela i o kakvom organizovanom kriminalu se radi, imate u ovom dokumentu. Ovaj dokument je urađen za sve zemlje sveta. Evo možda vidite oficira Agifa Blita, koji je izvršio više od 12 ubistava u Dečanima, koji je držao logor u Dečanima. Evo familija Elašani, koja je u istoku jedna od glavnih kriminalnih grupacija, možete sami da vidite, i radi se o eksplicitnim dokumentima. Veton Elašani je čovek koji danas radi u KPS-u i zamislite čuda, on istražuje ratne zločine o svemu što se desilo na teritoriji Dečana i on je lider u toj grupi KPS-a. I ovakvih dokumenta imate sa slikama koliko god hoćete. Jedan od najflagrantnijih dokumenta koji želim da vam predstavim, a to će biti objašnjeno u novoj knjizi, radi se o budućim liderima Bujanovca, Preševa i Medveđe. Možete vidjeti ovdje u samom vrhu da se radi o tajnim dokumentima UNMIK-a. Evo, pogledajte, radi se o Ahmetu Vadžidu, koji je poznat za više terorističkih akcija, ubistava, otmice i tako dalje. On danas u Švajcarskoj je ugledan građanin, ima švajcarsko državljanstvo. Isto je tako sa ovim istim gospodinom, a najveći biser svega je Musliju Šefket, čovek koji danas pokušava da traži nezavisnost Bujanovca, Preševa i Medveđe. Od 1999. godine se vodi u svim knjigama sveta kao terorista, organizator ubistava, čovek koji prodaje drogu, čovek koji se bavi terorističkim akcijama, ali je samo priznat u Republici Srbiji i samo ga ovde ne hapse. Znači, ovo nisu srpska dokumenta. I ne radi se o srpskim dokumentima. Radi se o dokumentima NATO-a. Da nesreća naša bude još veća, evo ja ću vam sad prikazati, ovo su dokumenta NATO-a i KFOR-a, tajna dokumenta koja možete vidjeti. Radi se o svim oficirima FARC-a koji su danas dobili Bujanovac, Preševo i Medveđu kao svoju teritoriju, jer oni su podelili. Ramuš je uzeo svoj deo, Ašim Tači je uzeo svoj deo, pošto svako se nalazi gde se nalazi, po nekim svojim partijama, a FARC je dobio Bujanovac, Preševo i Medveđu, odnosno moju opštinu i moje mesto, da oni vladaju tom teritorijom kao suverenom teritorijom i treba da dođu. Radi se oko nekih 3500 lica, evo njima imate sva dokumenta. Znači, ova dokumenta eksplicitno govore da se radi o teroristima, da su svi ti ljudi učestvovali u ratu u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, odnosno danas ti ljudi prodaju oružje u zemljama Evropske unije da bi došlo do nestabilnosti i da bi se podigla borbena gotovost u Španiji, Francuskoj i Italiji, a sve iz razloga jer u junu 2018. treba da 100 do 150 miliona muslimana krene prema Evropi. Jedan krak će ići prema Španiji, zato napadaju Španiju, drugi krak će ići prema Francuskoj, a treći krak će ići preko nas, preko Srba, i iz tih razloga njihovi spahvači su danas ubačeni kod nas, ne može da ih pratite, i ovi ljudi koje vidite ovde na ovim slikama, upravo treba da im daju logistiku i podršku da sa leđa ovih zemalja na Balkanu Srbija bude glavni put i pravac sve do Beča, da ova teritorija bude okupirana, tako da vas molim da ova dokumenta koja vidite ovde i koja vam predstavljam budu jedna od ključnih
koje će vam omogućiti da vi stvarno pročitate i shvatite. Evo ovde piše da je čovjek završio Tehničku akademiju u Zagrebu, to je jedan od bližih prijatelja sa, recimo, Ponošom i tako dalje. I imate takvih ljudi koliko god hoćete. Šta je simptomatično kod ovih ljudi? Što svi pričaju da samo je Srbija imala paravojne jedinice. Naša država, naša zemlja je navodno imala samo paravojne jedinice, da su oni legalni, oslobodilačke vojske i tako dalje i tako dalje. Pa ovim putem želim da vas uputim da je to sve jedna farsa protiv našeg naroda i protiv naše dece i želim da probudim svest kod naših ljudi. Između ostalog, tu mi je pomogao dosta i doktor Dunđer, da razumem neke stvari, odnosno zahvaljujem se i gospodinu Milomiru Mariću koji mi je omogućio da više puta učestvujem na televiziji i da iznesem svoja saznanja koja su mi omogućila da ljudi spoznaju i saznaju šta im se priprema i šta im se radi. Neću još dugo, samo ću još nekoliko primjera da vam iznesem, da bi vi po tačkom 3 imate sve brigade šiptarske, znači imate oko 14 ili 15 hiljada vojnika. Evo, vidjet ćete, znači ovo su sve njihove brigade sa godinom, sa datumima rođenja i brigadama u kojima su učestvali. Isto tako ću vam predstaviti sve njihove džamije, znači radi se o specijalnom tajnom dokumentu koji je sniman iz helikoptera, radi se o džamijama koje su gradili i te džamije su eksplicitno građene na teritoriji onih mesta koja su srpska i gde su ubijane žrtve Republike Srbije. Znači ne mislimo Srbima, mislimo Šiptarima koji su bili lojalni Srbima i koji su bili građani Srbije. Ja danas više ne tražim srpske žrtve, nego tražim šiptarske žrtve koje su bile lojalne Srbima, da bi dokazao da su Šiptari 70% Šiptara ubili, a ne Srbi. Da su srpske snage, odnosno policija, izvršila je ubistvo samo oko 2.500 šiptarskih vojnika i civila i da je vojska i policija podnela 17.000 krivičnih prijava zbog toga. A oni ni jedno. I mi imamo paravojne jedinice, a niko drugih nema. Znači, ova dokumenta koja vidite ovde, koja ovde vidite na ovim slikama, sad ćete vidjeti, evo, pogledajte, čak su i zaokružena mesta gde se nalaze te tajne grobnice. Znači, imate ih na svakoj karti, vidjet ćete kad su rađena, ko ih je radio. Znači, ne postoji institucija na Kosovu koja ne zna o čemu se radi, šta se radi. Tako da ove privatne institucije imaju za cilj da lobotomizuju delove Južne Srbije, da nas pokore i da pripreme ubacivanje preko 50 miliona terorista, ja ih zovem teroristima muslimane, iz jednog prostog razloga, zato što ti ljudi nisu svesni šta rade, zloupotrebljeni su i na našoj teritoriji će doći da nam otmu, uzmu i da nas ubiju. Znači, neće više biti ovako, ko što vi vidite, ovi spavači će sedeti ovde gde sede i to su moja profesionalna saznanja. Moja savest mi ne dozvoljava da ne obavestim javnost u Srbiji o čemu se radi. Ja ću posle ovoga dozvoliti prvo gospodinu Dunđeru da on iznese svoja saznanja, odnosno da on kaže šta misli i da mu se zahvalim što je došao kod nas, samo da redom svako i hvala vam na pažnji i svemu ovom što sam pričao. Dobroveče svima vama koji ste skupili vremena i hrabrosti da dođete da čujete istinu. Na početku bih da se zahvalim gospodi sa moje leve strane koja je pomogla da srpskoj javnosti predoči istinu. Ne znam sad da li je među nama najstariji Marić ili Lučić, Gradiša Katić i Klinac, i gospodin Teša Tešanović, ljudi koji su imali hrabrosti da jedne davne godine, mislim da je krenulo od Marića, koji je skupio hrabrost da dovede Jugoslava. Rekao sam u tom prilikom da ima jedan neobrušen dijamant i da istinu mora polako da plasira ovom narodu da ne bi bila obesmišljena. Zašto polako? Zato što više od 100 godina srpski narod, nažalost, živi u lažima koja je pretočena
i u neka institucionalna znanja, pričamo o politici, pravima, istoriji i tako. Ovo je neko razdoblje koje je moralo da se desi i zahvaljujući između ostalog i pukovniku Đuroviću koji je imao hrabrosti da na vojnom sudu ispriča egzaktne podatke vezane za Dominika, odnosno Jugoslava Petrušića, i o tom šta je on lično učinio u korist ovog naroda. Ono što ja znam, a što je pukovnik Đurović potvrdio rizikujući prvo svoje radno mesto, a rizikujući i svoj život i živote svoje porodice, da je Jugoslav spasao preko 20.000 ljudi samo u prvom naletu NATO bombardovanja svojim informacijama i preko 6 milijardi vojne opreme maraka, ali mislim i to je ogroman iznos. S druge strane, večeras je i meni veoma bliska firma Moji prijatelji koja se ogrešila od tog Dominika. U pitanju je afera Pau, kako ste čuli za nju, koja je kasnije imala niz posledica od tog 5. oktobra i ono što svi analitičari, političari tako pričaju, desio se narod, desila se ne znam šta već, Montgomery i tako, međutim, to nije istina. Desila se odmazda, da ne kažemo, jedne države koja nam je pomagala, odnosno ispred koje je stajao Dominikov šef. Sve službe su upozorene na tu aferu, naravno i Sloba je bio upoznat s tim, ali svi su olako držali da do tog neću. To vam je istina o 5. oktobru. A istinu o Kosovu, evo, i to je bio i naš prvi susret u Parizu. Dominik je čekao dozvolu svog šefa da se sa mnom sretne, mislim, 2 godine, možda i 3, ne mogu da se setim. Njegov šef nam je ukazao na jednu činjenicu, da se ponovo obnavlja afera Pauk koja je stavljena u ad acta 99. ili 2000. sad više se ne sećam, i predočio mi je šta će se dešavati u budućnosti ako ta afera bude ponovo potegnuta. Vratio sam se za Srbiju, Koštuničin kabinet je izvešten o tom, tu je bio Nikitović, čuveni Bulatović, ne sećam se više ko sve. Rečeno im je sve ovo što je njegov šef predočio. U pitanju je bilo priznavanje Kosova. Oni su rekli da, ja suviše verujem Francuzima, naravno to je znala još uvek ondašnja časna služba koja se zvala UDBA, međutim to je bilo suludo jer smo proverili podatke, radilo se o nekom našem tužiocu koji je tražio stan od 150 kvadrata, od njegovom sinu i njegovom uzlasku na lestvici UDBI. Sve je to prenešeno i rečeno mi je da ne mogu da im verujem. Ja se vratim za Pariz sa tim informacijama i vidno, izvinjam se, pomenuo sam ime, nije mi bila namera, to je Dominikov šef, kaže, predoči mi transkript razgovora vođen kod mene u kući 2 godine pre tog, da mi pokažu i stave do znanja da se ipak sve zna. Gde naravno nije bilo dobro. A onda je rekao, još jedno upozorenje je dao, da se vratim za Srbiju. Ja sam se vratio, predočio našima sve. Tako da je jedan general koji sedi sa vama večeras, da mu ne pominjem ime, koji je bio komandant specijalnih akcija, ja ga često prozivam da je krivac za sve ovo što nam se dešava. Takođe i jedan častan pripadnik službe isto sa nama, da ne pominjemo ni njemu ime,
oni su mogli ovo sve da spreče, jer smo imali informacije kako za bombardovanje za koje je zaslužan isključivo Dominik, odnosno Jugoslav Petrušić i njegov šef, da mu ne pominjemo ime, čak i oni generali koji su osuđeni da su nam pomagali u Francuskoj, a za ovo dalje predočavali su nam šta će nam biti, međutim niko nije imao sluha od službi bezbednosti do političara, naravno, oni nisu ni smeli da čuju, jel? Potom je usledio Dominikov i moj susret. Ono što mi se dopadalo kod tog čoveka, da vam nikad nije pričao o prvom licu, a imao bi pravo u odnosu, s pravom kažem, na sve pripadnike službi bezbednosti u ovoj zemlji, jer je svojim činom najlepši deo svog života posvetio pomoći našoj zemlji, našem narodu. Kasnije je deo života posvetio prvo da sačuva svoj život, u kome, bez obzira kako to vidi gospodin Marić, on mu je pomogao dosta upravo zbog iznošenja istine. Kasnije su se tom pridružili Lučić, Teša, Tešanović i ostali, i još jednom im se zahvaljujem se i Dominikovoj supruzi koja njemu pomogla pri prikupljanju građe, da vam ne pričam načine na koje je to moralo da se uradi. Što se tiče svih vas, što više budemo širili istinu u narodu, koje inače po svim obaveštajnim pokazateljima uveliko počeo da se budi, upravo zahvaljujući ljudima koji sede sa moje desne strane. Hteo bih da se zahvalim i mom prijatelju i jednom sjajnom čoveku, Milutinu Đuričiću, sudiji, koji je otvorio večeras ovo predivno veče. Ovo bi trebalo i da označi početak širenja te istine po svetu. Svako od nas bi trebao da razmisli, ako ništa drugo ne može da uradi, može da širi tu svoju istinu, odnosno jedinu istinu, prvo kod svoje porodice, kod svojih prijatelja i tako dalje. Ovo je bitan trenutak u kome je sakupljena građa koja će koristiti na prvom mestu službama bezbednosti, ako ih budu pravilno upotrebili, i da ne bude iznenađenja, pa da kaže nismo znali, kao za ovaj deo što sam vam pričao o Kosovu, znali smo i uvek smo znali mnogo ranije nego što nam se desi šta će se dešavati. Ja ne bih puno da vas zamaram, pa dajem reč gospodinu Mariću. Drugi put na istom mestu razgovaramo o ovoj knjizi i šta se desi u međuvremenu kad ta istina na više jezika treba da ode u svet. U međuvremenu je uhapšen pa pušten Haradinaj, uhapšen pa pušten i oslobođen Naser Orić, a Jugoslav još uvek nije oslobođen svih optužbi za ono što mu je pripisano. Da nije ništa učinio za Srbiju, da nije ni pokušao da pomogne Srbiji, on bi sad bio ugledan građanin i u Srbiji i u inostranstvu. Kad je svaki čovjek koji je nešto pokušao da uradi za Srbiju, ovako u privatnoj inicijativi, ne tražeći ništa, on se opekao zbog toga i stradao. Jugoslava sam upoznao kad je izašao iz zatvora, odmah posle 5. oktobra, došao je kod mene,
otišao u Pariz i javi mi se, kaže, ide nešto na jug. Ja kažem, šta radi? Kaže, šta ti pričam, čućeš na CNN. Posle nekoliko dana ubijen je Kabila, lider Zaira, protiv koga on i postavio na vlast. On je, znači, braneći Mobutua, doveo Kabilu na vlast. Pa je onda srušio Kabilu i doveo njegovog sina. On je radio po svetu svuda te akcije i ljudi su bili u neverici. Ivo sam meni doneo knjige iz Francuske, u kojima ja, to su najčuvenije špijunske knjige, gde on kao Dominik učestvuje u najspektakularnijim akcijama po svetu. Borba protiv muslimanskog fundamentalizma, borba tamo, ne znam, u Kolumbiji protiv narko-gerilskih pokreta. Nema gde nije učestvovao u akcijama. Šefovi naših tajnih službi su bili šokirani kad se on jedanput pojavio na Surčinskom aerodromu, izlazio iz aviona Air France-a sa najsavršenijom puškom u ramenu. Čovek kome su dali da uđe u avion i da stavi pušku u rame, oni su bili šokirani. Taj čovek je posle postao šef državne bezbednosti. On je mogao da veruje da je to moguće, da nekom čoveku ne traže da ubaci u skener sve, da nema bateriju, da ne sme da koristi fen, da ne znam šta, njemu su dali najsavršeniju pušku, koja je posle učestvovala u nekim istorijskim događajima, još to nije razotkriveno, jer je bila to najsavremenija puška tog doba. Jugoslav je neobičan čovjek. Kad bi zaćutao, verovatno je bio odlikovan i u Francuskoj i u Srbiji. Ali on to ne može. I zato on strada zbog tog jezika. Evo recimo, on je jedini čovjek na svetu koji se nudio i Haškom tribunalu i našem sudu za ratne zločine. I njega su odbili u svakom sudu da mu sude. Ali opet traje neki proces koji bi vjerojatno bio i zaboravljen da nije inicijative Jugoslava Petrušića, da on na sudu istera i da bude oslobođen za ono zašto je optužen jednog dana, da je hteo da ubije Slobodana Miloševića, da je hteo da ubije, ne znam, Arkana, jedino Slobodana Miloševića, da brani da se objavi u dnevniku, da je hteo da ubije istovremeno i Miloševića i Arkana. Milošević kada nema smisla da je hteo i Arkana i mene, kaže, nek bude samo da je hteo mene da ubije. I zato su to tako saopštili u televizijskom dnevniku. Jugoslav je to preživeo, mada je bilo inicijative u Belom dvoru, što je Jugoslavu čovjek koji je to prošao na televiziji i rekao, kad sam ih ja pomirio, da je bilo inicijativa da ga ubiju na licu mesta. Odmah. Međutim, ovi su rekli, ne, možemo da ga koristimo. Bila je genijalna ideja da sve ono za što je Srbija optužena, ratni zločini, Srebrenica, da se sve to optuži jedan čovjek, Jugoslav Petrušić, i da Srbija bude čista. I oni su ponudili glavu Jugoslava Petrušića bilo kome ko hoće da je skine, da bi Srbija bila slobodna. A Jugoslav Petrušić je toliko ovu da bi svoju glavu i ponudio kad bi mogao da oslobodi Srbiju od svih optužbi i krivice. I evo, on se ne smiruje, on i dalje traga za dokumentima i ovo su dokumenta i NATO-a i protivničke strane. Ovo ne može da se odbaci, kao što je sve odbacivano kao srpska propaganda. Mi sećamo kad su objavljene fotografije u sred rata u Bosni, kad ovi borci džihada seku srpske glave i slikaju se s njim. I to niko na svetu nije hteo da objavi, jer su smatrali to Srbi sami sebi seku glave i slikaju se s tim svojim odsečenim glavama. Te kad su borci islamske države počeli da seku glave Amerikanaca, Engleza, Nemaca, to je postala svetska opasnost.
da je Jugoslav Petrušić bio deo nekog velikog svetskog projekta protiv nas, on bi bio oslobođen za sva vremena kao Gotovina, kao Haradinaj, kao Naser Orić i svi drugi. Jer oni su bili deo jedne akcije međunarodne zajednice u kojoj smo mi svi stradali, ne prepoznajući tačno o čemu se radi, a naivno smo verovali da će pravda kad tad biti zadovoljena i da će ti zločinci biti osuđeni. Međutim, to je bila iluzorna akcija i evo, po ko zna koji put smo juče čuli oslobađajuću presudu Naseru Oriću i mnogima drugima, oslobađajuća presuda njima je presuda Srbi, koja nije umela da se snađe u jednom odlučnom momentu promene sveta posle pada Berlinskog zida. Našli su se svi, ali eto, mi nismo, umjesto prvi da uđemo u Evropu, nećemo biti omogućeni da uđemo ni poslednji, jer kad mi tamo uđemo, toga više neće biti. Eto. Jugoslav mi je rekao, Lučiću, budi kratak. Ja ću biti kratak i reći ću, neću se obratiti vama koji slušate. Obratit ću se ovima koji ne slušaju, nego prisluškuju. Obratit ću se onima iz stranih obaveštenih službi i reći ću im da je ovo poslednje upozorenje iz Srbije i da treba da snime, da zamole naše prijatelje Petrušića, da im pošalje podatke. Oni su pravili Al-Kaidu. Al-Kaida je baza podataka. Ovo je baza podataka islamskih terorista po nacionalnosti Albanaca, koji će biti baza za islamske fundamentaliste plaćenike koji će doći i ubijati vas u Beču, Parizu, Londonu, Pragu, Bratislavi, Berlinu. Ja sam napitao 99. godine Islamsku republiku Nemačku i šefu BND-a je poklonjena ta knjiga i u Republici Srpskoj i u Srbiji od lokalnih šefova obaveštene službe. Taj šef obaveštene službe BND je bio dovoljno glup da tu knjigu ne prevede na nemački. Petrušić i Đurović su napravili novu knjigu, novu bazu podataka. Ako ponovo šefovi obaveštenih službi i kontraobaveštenih budu dovoljno glupi da prevedene knjige ne iskoriste za odbranu sopstvenih zemalja, onda su izdajnici i zaslužuju da budu obešeni na banderama glavnih, na glavnim trgovima svojih država. Pozdravljam vas, Dejan Lučić, i pozdravljam Srbi koji su se prvi borili na Balkanu sa islamskim fundamentalizmom, a vi ste nas ubijali i nas kažnjavali koji smo vas branili. I izvinjavam se što ste bili glupi. Pozdravljaju vas, Srbi. Dobro večer svima. Moje ime je Milorad Konstantinović, ja sam advokat, ali pre svega prijatelj Jugoslava Petrušića i jedan od ljudi koji već više godina učestvuje sa njim u raznim projektima, pre svega vezano za odbranu naših ljudi u predmetima ratnih zločina. Ovu knjigu trebalo da shvatite kao deo jednog takvog projekta i ova knjiga je važan kamen u izgradnji nečega što ću pokušati u narednim minutima da vam objasnim. Sa Jugoslavom Petrušićem sam učestvovao u nekoliko predmeta, počevši od njegovog predmeta koji u početku imao muke jednu godinu dana da mi objasni o čemu se radi. Sada mi je jasno. Pitao je malo pre gospodin Marić zašto Jugoslav ne ćuti i ne uzme ta odlikovanja. To bi verovatno 99% ljudi uradilo i uzelo i odlikovanja i beneficije i sve ostalo. Jugoslav je na prvoj liniji fronta isto kao što je bio 99. godine. Za razliku od mnogih koji pričaju da su bili, a nisu.
Na prvoj liniji fronta se ne misli o tim stvarima. Na prvoj liniji fronta se spašavaju ljudi i životi. I to upravo oni sada rade. Ova knjiga ima više dimenzije. Ova knjiga nije samo ovo o čemu su malo prepričali moji prethodnici. Nije samo istorijska građa. Nije samo baza podataka, mada svakako jeste i to. Ova knjiga je, kao što sam rekao, deo jednog projekta budućih odbrana naših ljudi u procesima koji se tek spremaju za Kosovo, u nekim postupcima koje ćemo pokušati da obnovimo, vezano za Bosnu, za Hrvatsku, iako mnogi u našoj vlasti, a i u našem društvu, misle da su to već prošli vozovi, da je to više nebitno i tekako je bitno. Katalonija se upravo sada pokušava da otcepi, vi imate neka nova dešavanja na svetskoj sceni i naša vlast se već sada suočava sa jednim očiglednim problemom. Znači, oni postave pitanje kako Katalonija ne može da se otcepi, a Kosovo je moglo pod istim uslovima, da li princip slobodne volje jednog naroda može doći do izražaja ili nepovredivosti granica i nepovredivosti ustava jedne zemlje. I onda im se vrlo brzo zapuše usta tako što se kaže ne, tu nema dvostrukih standarda, Kosovo je jedinstven slučaj. A zašto je Kosovo jedinstven slučaj? Zato što ste vi Srbi pravili zločine. E zato su ovi zločini jako bitni da opstanu, zato su ovi zločini njihov projekat protiv koga mi sada pravimo naš projekat. Oni naravno imaju svoje ljude i u Srbiji, imaju svoje ljude i u međunarodnim organizacijama koje odlučuju o svemu ovome. I imaju jednu priču koju mi nikad nismo istražili do kraja. Mi ni jedan ratni zločin nismo istražili do kraja. Niko se kod nas nije ozbiljno bavio ratnim zločinom. Ja sam, kada sam počeo to da radim, zajedno sa gospodinom Petrušićem, ostao šokiran, iskreno da vam kažem. Znači, u osnovnom sudu u Babušnici se više vremena posveti nekoj sitnoj krađi i dokazivanju da li je bila sitna krađa ili nije, nego što se ovde posvetilo utvrđivanju činjenica vezano za ratne zločine. Znači, slučaj Batajnice, uviđaj, otkopavaju se leševi, tom uviđaju prisustvu neovlašćena lica, kontaminiraju lice mesta, Srebrenicu da ni ne pominjem, znači, vrše iskopavanja arheolozi, neovlašćena lica potpuno, nevladine organizacije. Šta su nevladine organizacije? Pa to su udruženja građana. Možete svi vi da osnujete sada nevladinu organizaciju i da dođete da se predstavite. Možete se nazovete kako hoćete, Lekari bez granica, možete se nazovete Fond za humanitarno pravo, kako god hoćete, možete se nazovete i da se pojavite kao potpuno neovlašćena lica. U našoj državi bi vas primili. Da prisustvujete uviđaju, a zato ne mogu da prisustvuju neki koji bi morali da prisustvuju. Ne mogu da prisustvuju advokati, ne mogu da prisustvuju mnogi drugi ljudi iz policije, recimo, koji su morali tu da budu prisutni. I u takvim okolnostima se prave malverzacije. U takvim okolnostima je sve moguće i mi ne znamo danas u srcu Beograda, maltene u Batajnici, šta nam se desilo, a kamoli šta se desilo na Perućcu, šta se desilo na Kosovu, u Tekiji i tako dalje. E, u takvim okolnostima mi smo držani u mraku i zato je moguće da nam se sve radi što nam se radi. Upravo zbog odbrane budućnosti Srbije, Jugoslav Petrušić ne ćuti, Stevan Đurović ne ćuti, ne želim da ćutim ni ja, ne želim da ćutim ni ovi ljudi ovde. Spašavaju se životi, ne rađaju se deca, umiru ljudi, odlaze ljudi. Prazni se teritorija za neke druge narode koji će ovde doći. Ako mi to ne vidimo, onda i ne treba da postojimo. Mnogo su više naši preci cenili ovu zemlju nego mi. Kažu, kad kupuješ kuću, kupuj od naslednika, nikad nemoj od onog ko je zidao, taj zna koliko vredi. Naši preci znaju koliko vredi sloboda, koliko vredi država. Nama su to neke floskule o kojima su nas učili nekada u Titovo vreme, jeli, u školi. Ali, očigledno da mi to ne cenimo i očigledno da je mnogo lakše spakovati kofere, spakovati decu i otići negde nadničariti u svetu, nego stati ovde, prvo se edukovati da znate od čega se branite. Ovde ljudi ne znaju od čega se brane i ne znaju šta im se dešava. Zbog toga su apatični, zbog toga ne znaju šta da rade. Kada je Jugoslav došao, ispričao mi šta imao da mi ispriča, prvi put ja sam rekao, ovaj čovek ili je lud, ili je u pravu sve što priča. I ostao sam, i sačekao sam,
I mislim da jeste u pravu sve što je rekao. I zbog toga sam uz njega i radim sa njim nešto što je svakako rizično, finansijski verovatno ne nešto isplativo, ali niti on misli o tome, niti ja. Nama je potrebno samo da imamo sredstva, da možemo i u buduće da razrešavamo neke slučajeve ratnih zločina. Kako? Kroz naučne metode. Znači, ja sam recimo branio generala Novaka Đukića, naravno Jugoslav Petrušić je tu sa Brankicom, svojom suprugom, odradio veliki posao od samog početka, od ideje uopšte kako da se taj zločin razotkrije, pa nadalje u realizaciji posla, znači maltene je sve njegova kreacija. Tu smo uz pomoć domaćih i stranih eksperata na nedvosmislen način utvrdili, znači egzaktnim naukama, matematikom, fizikom, medicinskim naukama i tako dalje, da na Tuzlanskoj kapiji nije eksplodirala nikakva granata, to je jedan slučaj koji je sličan Markalama, neću sada da ulazim dalje, previše ću vremena da uzmem, sličan je Markalama, znači nije bilo nikakve granate, strani eksperti njih petorica, svi su iz NATO zemalja, su potpisali i stavili pečat da je to teroristički akt. U tom terorističkom aktu stradalo je 71 lice, mi nismo ni tužilaštvo ni policija da utvrđujemo ko je podmetnuo taj eksploziv na licu mesta, ali smo dokazali da to nije granata nikakva, pa ne može biti ni srpska. I otvorili smo jedno pitanje zbog čega je sada i Serge Brammers dolazio što u Beograd ovde da pritiska našu vlast da prizna tu presudu protiv Novaka Đukića. Možete sve pogledati na internetu. Pa je čak išao i u Savet bezbednosti da kritikuje Srbiju zbog tog slučaja, da kaže da Srbija ne sarađuje u regionu i tako dalje, iako taj predmet nema nikakve veze sa Haškim sudom. Znači, taj predmet je predmet suda Bosne i Hercegovine i Serge Brammers sa njima nikakve veze nema s time. Međutim, kroz taj predmet smo mi otkrili da je veštak Berko Zečević, koji je na čijem se veštačenju i temelji ta presuda, drugih dokaza i nema, e, on je učestvovao u mnogim drugim predmetima, što u Hagu, što u Bosni i Hercegovini, i on, kada bude poljuljeno kredibilitete i kada se dokaže da je čovjek vršio krivična dela, nije slučajne greške pravio, nego namerne. Znači, on je jedan šraf u tom mehanizmu koji je pakovao sve ove priče, koje na kraju rezultiraju time da Srbi ne smiju da postave pitanje, izvinite, a zašto Kosovo može da se ocepi, a drugi ne mogu? Znači, on je jedan od šrafova koji drži tu konstrukciju. I mi udaramo tamo gde su njima slabe tačke. Nama treba podrška za to. Mi tu podršku ne možemo dobijemo od državnih organa. Nažalost, oni se ili plaše ili ne razumeju. Ili nešto treće. Ali to nama neće značiti ništa. Znači, oni ako nam ne daju ovde mogućnosti, mi ćemo sprovoditi veštačenje u Africi, sprovodit ćemo veštačenje na drugim mestima i pomagat će nam naš narod. Jedino pitanje svih njihovih emisara je odakle pare za veštačenja, odakle pare za ovo? Evo odakle pare. Od srpskog naroda. Hvala. Zika tog Zekovića. Zekovića se lepo. Svi da imamo na Facebooku, kaže, pljunite ovog čovjeka kad ga vidite. Za pljuvanje se ne odgovara. Želeo bih da zahvalim Jugoslavu što mi je omogućio govorim na ovom skupu, Brankici pre svega koja je ovo sve organizovala i gospodinu Đuroviću. Ne bi imao nešto preterano, kažem, posle ovih divnih govora gospodina Dundžera, gospodina Marića, Lučića, gospodina Konstantinovića. Jugoslava Petrušića sam upoznao pre nekih godinu i po dana, kad sam teo da snimim emisiju sa njim i on je meni rekao tad na telefonu, možemo da snimimo i jednu emisiju, možemo i 10, nebitno je, ali pitanje je da li imaš hrabrosti da otvoriš ove teme. Meni da nije bilo jasno, iskreno, da vam kažem ni kakve teme, ni o čemu je reč. Video sam ja Jugoslava, naravno, u drugim emisijama, čuo sam o čemu on priča, ali nisam shvatao značaj celog tog slučaja. Vremenom kako sam ulazio u tematiku i kako sam slušao druge i mnogo informisanije ljude o toj temi od mene i od ljudi kojima sam do sada susretao, shvatio sam da je slučaj Jugoslava Petrušić i grupe PAOK ključan za sve što nam se dešavalo u zadnjih 20 godina. Razlog zašto je slučaj grupe PAOK stvoren od strane Gorana Matića i dela ljudi koji su privatizovali državnu bezbednost, jeste da bi se
kao što je gospodin Milomir Marić pre mene jako lepo istakao, na jednog čoveka svalilo sve što nam se loše desilo u zadnjih 20 godina. Jugoslav Petrušić je bio jedan od retkih ljudi koji ne samo da imao jedan od prvih hrabrosti da otvori pitanje Srebrenice, koji su kasnije otvorili i drugi istraživači poput prijatelja, našeg prijatelja Aleksandra Dorina i Švajcarske, nego je takođe bio jedan od jedinih koji imao hrabrosti da otvori pitanje Batajnica, koje i dan danas kao neka vrsta Damaklovog mača stoji iznad glave srpskog naroda. Ova knjiga koju su gospodin Stevan Đurović i gospodin Jugoslav Petrušić napravili je bila samo uvod u ono što je sledilo, a to je ovi dokumenti. Ja sam prelistao kući ova dokumenta, moram da kažem, prvo pitanje mi je bilo, ja ne znam kako je ovo Jugoslav Petrušić nabavio, pošto dobar deo ovih stvari su, piše na njima samima, poverljiva dokumenta NATO pakta. Kojim špijunskim kanalima, ko je bio umešan u to, ja ne znam, Jugoslav to ne bi ni otkrio, to verujem da će tu tajnu odneti u grog, ali svakako ono što je sada na nama, ako je Jugoslav već ovo uspeo da nam obezbedi, na nama je da ovo prosledimo na što više moguće mail adresa u svetu, da ova dokumenta dođu do što više jakih i moćnih ljudi u svetu, da bi se time skinula ona kletva sa srpskog naroda o kome je gospodin Konstantinović govorio, a to su zločini, zbog kojih i dan danas srpski narod nosi stigmu naroda koji nema pravo da ujedini svoje teritorije, jer eto mi smo počinili zločine. Ne bih dalje dužio niti govorio, ali zahvaljujem Jugoslavu na ovim dokumentima i želim puno sreće u radu. Poštovana gospodo, poštovani autori, prvo, hvala vam što ste uložili napor da istinu koju mi znamo kao narod zadokumentujete i da je kvantifikujete. Jer kad je prikažete brojčano i sa dokumentima, onda istina postaje dostupna i onima koji nisu bili spremni da je prihvate. Meni je drago da su autori se potrudili da pokažu da Kosovo nije projekt Šiptara, Albanaca. Ti su projekti deo nekih širih međunarodnih planova i strategija. Ja ću samo da kažem da još za vreme hladnog rata donet je takozvani plan Anakonda, kojim je trebalo zemlju Rusiju okružiti neprijateljskim narodima, odnosno članicama NATO pakta. I oni su to uglavnom uspevali ulaskom Bugarske i Rumunije, to se skoro ostvarilo, a ostala je Jugoslavija koja je bila neutralna, nesvrstana, nije pripadala ni istoku ni zapadu. Komanda južnog krila NATO pakta je u Napulju, a glavni aerodrom je Aviano, i oni su sad imali operativni prekid tog južnog krila NATO pakta i stvorili su plan da se to popravi. 1977. godine u Minhenu stvoren je plan CIA i BND-a da se Jugoslavija prebaci na zapad u celosti ili po delovima. A ti delovi u kasnijoj perspektivi imaće status praktično kolonija. I ako pogledate taj plan koji je sad prije možda 10-15 dana i objavljen nakon 40 godina za koji smo mi znali i davno, onda se vidi da Sjedinjene Američke Države ne puštaju Nemačku dalje od Pelješca. I od Pelješca preko Crne Gore, vrha Kopaonika, dole taj deo Makedonije, Srbije, to drže direktno Amerikanci. I nema govora da neko drugi taj deo, to je deo plana da se ne dozvoli ni Nemačkoj da izlazi na topla mora, jer je Nemačka praktično protektoratom do 2095. godine. I da se Rusiji ne dozvoli izlazak na topla mora. Mi smo taj plan znali, dokumenta koji su Petrušić i službe naše dostavljali su samo potvrđivali, i 98. godine mi smo saopštili
prvo u generalštabu, zatim u Srpskoj akademiji nauka, taj plan kako će se razbijati država Jugoslavija i kako će se oružano taj deo razbiti Jugoslavija, kako će se nenasilno odvojiti Crna Gora. Mi našem rukovodstvu, tada političkom, smo to predočili, ali oni su više verovali zapadnim prijateljima nego sopstvenim generalima i našoj proceni. I dočekali smo taj deo kako smo dočekali, a znali smo i kako, šta nas čeka i kako se zemlja priprema za rat, da rata ne bi bilo. Da se pripremala kako je trebala, nije NATO bio spreman na žrtve koje bi podneo da je uvažen plan od rukovodstva koji smo mi bili stvorili. Nažalost, ovde Srbiju stalno prati ta istorija da uvek nam se samo u drugoj formi, u drugom vremenu ponavljaju stare greške. I današnje rukovodstvo više veruje prijateljima sa zapada i njihovim obećanjima nego možda i stručnim ljudima, a možda i zdravorazumskoj logici naroda koji zna gde mu je mesto, ko su mu istorijski saveznici, na koga treba da se oslanja u nevolji, a koga treba da se kloni. Ja se nadam da će sve više ljudi, kao što je Petrušić i Đurović, predočavati narodu istinu, boriti se za istinu, jer ljudi koji su istinski borci, oni nikad ne prestaju da se bore. I ovo je samo jedan deo koji je ukoričen te borbe, a oni će borbu nastaviti i dalje. Da li će stići da zadokumentuju u nekom drugom vremenu, kad budemo govorili šta smo mogli da uradimo u ovom vremenu, a nismo uradili, ostaje da se vidi. U svakom slučaju, ja im čestitam, zahvaljujem se što su se žrtvovali za opšte dobro, za dobro srpskog naroda, ali ne samo srpskog naroda, nego za kompletnu evropsku civilizaciju, ako neko hoće to da uvaži. Još jednom hvala svima. Pomaže Bog, braći i sestre. Zahvaljujem se svima vama koji ste došli. Posebno se zahvaljujem domaćinu koji je našao i vremena i prostora i načina da nas ugosti. Zahvaljujem se ljudima od Pera i medija koji su stvorili prostora i uslova da istinu koju pokušavamo da prezentujemo srpskom narodu iznesemo na videlo. Za razliku od onih lelekača, narikača i tužbalica, Jugoslav Petrušić i nas još dosta, i ja sa njima, radimo konkretno. Pored projekta vezanog za knjigu, mi smo već pripremili novi projekat, a to je koje će nositi naziv Progovori Srbijo. Prvo, zašto ćutiš Srbijo, a sad Progovori Srbijo. U toj knjizi planiramo da prikažemo srpskoj javnosti šta to zlikovci u sprezi sa stranim faktorom i onim veleizdajnicima iz naših redova jednostavno kriju od našeg naroda kada je u pitanju proširenje granica i onoga što je već zacrtano i isplanirano na posebno u centralnom delu Juga Srbije. Ovde su samo kratki prikazi iz knjige koja ću ugledati brzo svetlost dana. Vidite ovde predstavnika Amerike Šona Salivena zajedno sa Čovićem i pregovori koji su 2001. godine vođeni na prostoru Juga Srbije od one vlasti koja je kontrarevolucionarna posle 5. oktobra. Prvi put se u istoriji srpstva desilo da predstavnici jedne legalne države pregovaraju sa zlikovcima, sa teroristima.
i oni su tražili u svojim zahtevima tri osnovna uslova od nekih 12, a to je da se izvrši demilitarizacija na prostoru juga Srbije, multietičnost da se stupi i da strani faktor posreduje u kopnoj zoni bezbednosti. Mi kao narod koji stalno dajemo više nego što nam iko traži, mi smo njima dali ne samo to da su da danas u Preševu, u Medveđi i Bujanovcu nema pripadnika ni vojske. Multietičnost je takva da u Preševu od 100 policajaca imamo 80% pripadnika šiptarske nacionalnosti, među kojima ima i oni koji su učestvovali kao pripadnici oslobodilačke vojske Preševa, Bujanovca i Medveđe. I strani faktor nije u kopnoj zoni, nego je strani faktor svuda po Srbiji. Ovde su određeni prikazi strukture stanovništva koja u periodu kad smo pravili ovo, sada je totalno izmenjena. I njima više nije cilj taj samo deo, kako oni to nazivaju pod navodnicima Preševske doline i neke granice do Grdelice, sada i Niš, ono čime bi oni u ovoj fazi htjeli da vladaju. Da vas ne bi opterećivo svim ovim detaljima koji postoje u toj knjizi, knjiga je već pripremljena, sklapa se, strani faktor, ono što je malo pre pomenuo i Petrušić, a posebno ono što gospodin Dunđer, naš prijatelj, kaže, mi živimo u lažima. Nismo ni svesni u kakvom okruženju živimo, mi nismo na buretu baruta, mi smo na atomskoj bombi i sve ono što zajedno u sprezi sa migracijom koja se kreće ovim krajevima, koja je samo prethodnica onoga što treba da usledi. Pokušavamo da faktima i činjenicama stranih mentora i onih koji su iskreirali sve ovo, pokažemo srpskoj javnosti šta nam još spremaju, ali da će Bog da se dozovemo pameti, i ovo je jedan od skupova koji pokazuje da ima dosta onih koji su željni da čuju istinu. Po kuloarima i po kafanama i svuda na svakom mestu nema jačih od nas Srba, naćemo hiljadu razloga da opravdamo sebe, a ovde ne treba ništa da radimo, nego svak da uradi ono što je u njegovom domenu i da ono što zna, a priča po kuloarima, da složi u korice i da predoči ovo javnosti. Završit ću kratko jednom strofom pesme koju sam nekad davno napisao. Lazarevu glavu nosimo u džaku, ostavi smo zemlju bez imalo stida, sad živimo slepi u potpunom mraku, tumarajući svetom bez očnoga vida. Hvala vam na pažnji. Poštovani, približava se, što kažu, vreme zbog koga smo se okupili, a da ispoštujemo našeg domaćina koji ima i druge obaveze, ja molim sve prisutne da shodno svojim mogućnostima ostave donaciju, znači ponavljam, u skladu sa svojim mogućnostima i naravno uzmu potreban broj CD-ova koliko smatraju da im treba da proslede svojim prijateljima i samim tim da temu koju smo večeras na neki način započeli možemo nastaviti u drugim sredinama sa svojim kumovima, rođacima i prijateljima iz inostranstva. Tako da, još jedan put ponavljam, gospodin Glamočanin je tu i molim vas da kod njega ostavite. Ovo je jedna neminovnost, ovo je moja inicijativa bila, jer zaista ovo što su oni uradili zahtevalo je ogromna sredstva koja su oni sa velikim naporom obezbedili, pa pokušajmo, što kažu, šta možemo da im pomognemo večerašnjim sakupljanjem, znači nekakve pomoći da se rad na ovom projektu nastavi. Hvala vam.